Kad se Begovićev sin vratio iz kaznione, cijelo selo je bilo u čudu. Neki su negodovali, a neki su trljali ruke u nadi za dobrim poslom. Jer kad je Begovićev sin u selu, to znači bit će besplatno pića u biti. Nema šopca koji potajno ne sanjari o tome da bude ko Đuka Begović. Jel da se barem pošteno napije s njim. A žene? Žene su maštale o tome da je taj dečak gleda ili da je pošteno. Vratio se. Begovićev jedinac se vratio. Iz kaznione se vratio. Čuka! Gospode Bože, staras ti kut vrat. Kako si zapela ženu od služija, čovjek svoj? Ma od cano ženom je ubio. Ruja je kod da ga neko juri. Ma od savjesti on bježi. Takvi ljudi nemaju savjest. Vratio se. A jesam, vratio sam se. Dugo te nije bilo? 4 godine. Ostaješ vud? Kad je bi išao? Seljani, pamta. Seljani. Ti misliš da ja ne znam šta seljani divane, a? Pa tu te se svi sićaju. Nisu misli da si ikad vratio. Pa šta ste mislio? Šta ste im mislio? A šta si ti mislio? Vratio se Đuka, se vratio! Lopov! Raspi kuća! Dušman oca svojega. E, Đuka. A viruj, Đuka, Bog je to. On odredio, on sudio. Da, tako. Pa svi smo mi u njegovoj ruki. Ne poznam ti on tog tvojeg Boga. Ludi. 4 godine odslužio u kazni. Šta je to naspram 30 godina njegovog raskalašenog života? Šta se desilo s njime, Nud? Ko to zna? Dugo je to vrijeme. Ko zna šta su to 4 godine? A kako pjesma kaže? Misli svako, daj bečaru lako. Da je lako, bio veća svako, da je lako, bio veća svako. Može mu se, kad si bogat, niko ti neće reći da si krve. Šima, idi kući. Čuješ, i ovaj spava, zora je. Gdje još rakije? Ma, dosta ti je, Šima. To je dosta. Ko plaća? Ja plaćam. Ima da pijem, ima da piju svi. Evo, ljudi, evo rakije za sve. Sipaj. Kaži, Šima Begović plaća. Šima Begović plaća. I mom sinu jedincu. Ma, dosta mu je, Šima. Sipaj mu. Spava. Evo, evo tebi cijela flaša. Evo ljudi, Šima plaća svima. Živio, Šima. Dođi vam. Ilija. Udri. Udri, ti si Šimin sin, ti si Begovića jedinac. Pokaži šta Šimin sin može. Udari kad ti kažem.
Udri ima Šima novaca, ne sjedio na njima ko kočka i nisu oni njegov gospodar, već i on njihov. Udari! To, daj, daj Dani njoj, da možda živi. Imanjem bilo prilično. 20 jutara što masne zemlje oranice, što visoke livadine. Par konja, govečeta, krava, svinja. Pazi ga, šta ne zaboraviš. Da, pravo kažeš. Majka mu je umrla kad je imao 5 godina. Jadan je se više ni ne sjeća. A otac Šima, to je radio samo kad je morao. I to ni radio sam. Uzimao je nadničare i komšije u nogu. A gdje si ti bio prostakom prljom? Da, da pa žekva je, kada ne znam. Neka je! Ajde sjedi tu sa mnom malo. Vina nam donesi. Dado, Dado. Ej, Dado, ja, vina, neću ti. A šta mi ti, pa neće sir Šive Vego iskosit njivu. Neću. Imaš, ima novaca za nadničare. Pa znaš da s tim učiš. Mlaci, poživit ćeš i narazit ćeš se i za to nemoj dok ne moraš. A ti? Sipaj to vino i zatresi tim sisama kad je već plaćan. Jel vidite vi ovo ljudi? Ovo je sve moje. Ne, Dado, pijan si, šta radiš čovječe? Šta strzaš? Pa neće kurvo u mojoj kući vino prosipat. Šta je, šta se zine? Ajde, mrš sa polje! Varno jedan, da male varo ši! Dado, šta radiš, pijan si, Dado. Pusti krenu! Evo da ja spavam. Ne ideš ti nikud. Dođi vamo. Sjedi malo. Šta se ukipila? Vino donesi. Niti to mater. Kurva je to. Treba kurvi pokazio mjesto. Samo traži aljine, vašare, džinđe. Sve su to sine moje vampiruše, samo što nisi se krv. Jer ti nešto drugo. Šta ste se urokili protiv mene, dođu vam sine. Vidje, to je mlada, lipa. A vidi ovog mog sina, moj jedinac, curu ima. Kupuje slatke kolače, prati kući, ljubi, miluje. Jeste on vala momčina, lipko slika. Ma nije, on je muškarac, vaš ko ja. Sine, žena ti je taka, povuti ljub. Sam sad. Pazi, čuvaj se! Dado, gdje pustiš čekotu na miru? Pusti nek iđe spavat, pusti u Dado. Ne ide niko nikuda! Dok ja pijem, ima da piju svi. Pusti, ja sam Šima Begović, da plaćam i tebe. I u kurvetinu. I budima da bude nako, kak sam ja kazao. Sam budi bećar, ko ja, pa zna da si živio. Da! Voliš ti mene, a? Volim, Đuka.
Šta si taka metiljava onda, golubice moja? Joj, šta si taka, meni se čini da ti mene trpiš. Ne voliš ti mene, a? Ne trpim, Đuka, volim te. Trpiš ti mene, a još mi lažeš, golubice moja. Još mi lažeš! Oprosti mi, molim te. Kad ja za drugo, ani ne znam. Sve smo laksali, jedva domakoši do kraja prosim. I tam su stali.
on, nisam, siđe s kola, odkopča Liviću sa njim i uzme njome udarat oko njima. Konji vrišta, cilili malte ne ljudskim cvilom, propinjali se, nakretali livo desno, ali naprijed neće. A on nije pristajao udarat udarat. Te kad se onaj livak ispružio iz nemoglosti, Đuka se strese, odbaci Liviću. To ti je Đuka. Volio njih, te svoje konje, možda najviše na svijetu. Nema slađeg grožđa od slamenke, ni milijeg roda od švalerke. Žena te tražila. Moja žena, šta je vude bila? Bila je tu, idi kući. Dado. Iću kući kad ja budem tio. Sad pijem. Za ove lipe oči, za ove lipe bokove. Dado, a da mi malo ove kmetove ude oderemo u vanjicu. Te šta me srde dlanovi, ajde, mišaj! Davaj mala, ako misliš da, davaj mala, ako misliš da, ako nećeš, nemoj zajebavar, ako nećeš, nemoj zajebavar. Jedan, dva, opsa sa, a igra cura i nogama klima. Igra cura i nogama klima. Ej, da mi je biti među njima. Ej, da mi je biti među njima. Jedan, dva, opsa sa, ej, da mi je. E da mi je, biti među njima. Ima cura i noga, klima i... Došao si. Ti stavila šta prid moje konje tamo, a? Jesam, da. Joj, nemoj lagat. Nemoj lagat, Golubice, vidio sam. Zaboravila sam. Prid moje konje. Prid moje konje si ti zaboravila! Stajit. A? Prid... Jesi ti zaboravila, jes? A? To nisi zaboravila. Ajde. Ajde, šta je sad? Šta je? Šta voliš? Ajde, šta je? Ubit će ti Đuka. I Đinđuve i Aljine. Najbolje. Ubit će ti Đuka. Ubit će ti. Idi se, idi se. Moraš ubiti. Đuka. Došao je Đuka i odslužio 3 godine. Nedugo po njegovu odlasku u vojsku, Marica rodila kći. Smilju. I godinu dana potom... Kad se Đuka vratio svojačije,
Otac njegov više nije držao žene u kući kod od tada. Malo je Smilju pridao rodbini, a on sam svakodnevnice boravio u birtiji i grio svoje 60-godišnje kosti u vrelu, ali skupu zagrljaju strasne ljubovice svog rođenog sina jedinca, birtašice. Dobro nam došao, Đuka. Vine čira. Od rodbine. Daj vina vamo, vratio se moj jedinac. Vidim ja tebi, dobro ide vude, Dado, a? A dobro. Nego šta je sa zemljom? A zemlja je zemlja, popij sine, iz daleka si došao. Znaš li ti, Dado, da se i tamo po tvojim dugovima divani? Prodaću koma zemlje, pa i više neće biti. Pa nećeš valjda za nekakve sitne novce našu zemlju prodavati, a? Pa koma ću prodat, pa kod puklo da puklo. Biće novaca, imaš, ima još zemlje. Evo, sve je tude i ugovor je pripremit. Sam se čeka čovjek da potpiše. Nećeš. Nećeš! Nećeš! Za sitne novce moju didovinu prodavat. Oca rođenog izdo, zatoli sam te na dvanu noso. Moje moja kuća, moje rođeno, a ti? Dobar da, da. Mrš! Da ću te sa zemljom sastaviti. Evo! Evo moje velike glave, udari kad si rekao! Udi! Udari ne bio ti sin Šime Begovića! Još ima krise od mene, Dado! Udari kad si kazao! Neću se mati! Makri se, Dado! Ubojstvo oca u to vrijeme toliko koštalo. Đuka, gdje dvu, gdje dvu žuju za me. Đuka, moj jedinac. Ali si ipak vratio tu naše selo, na veliku radost birtašima i još veću radost mladim udovicama. Mada se o tom nije govorilo, ne naglas. Jedno vrijeme ga niko nije vidio. Povukao se svoju kuću, živio poput pustinja, ni u birtiju kročio nije. Pročula se po selu kako vrijedno radi i otplaćuje dugove. I kako to već inače bude, familija je došla tražiti svoje. Jer je mala Smilja porasla. Smilj? Volili su je vud u selu. Koliko se već može voliti dite seoskog bečara. I mala Smilja je to vrlo dobro znala. Pa i niš, Đuka. Ajde, nis, babo, Mara.
Došao si. A jesam, došao sam, da. Teško bio, a? Jesam. E, rano moja, saš mora drugčije. Drugčije ćeš morat. Smilja, dok ti nisam došla. Šta sa Smiljom? Izrasla, Boga ne vidio, cura je to lipa i vridna. Došla sam tebi, otac. Volila bi čut o tebi, otlije, dovesti tebi ili neću, a šta kažeš? Ma ti nju ne trebaš. Ona te ne može ni oprat, ni pospremat, ni upegat, pa šta ćeš ti onda, a? A mi? Mi nju trebamo, lipo smo je otranili. Ljulja ona moje unuče, i odiva moje, i rani moje. Ma i zemlje tvoje smo htjeli dat tora da po njoj ne raste koro, ali moj Marka de nekad nemoj, utiče se Đuka, znaš kaki je on, šta da diram u njegov. Pa mogli ste, ustala žala, to vrijeme. Ajde. Mogli smo dok je općina nije dala ora za taj tvoj korek. Znali li mogli smo? Nego, vidim Đuka, ti si se promijenio, a? E, patnja promijeni čeka. Ali uvijek sam ja govorila da u tebi dobro srce kuca. Ali ona i tvoj otač ima. Joj, bećar, razbojnik, od pamtivnika bio. A dobra, ajde, pusti sad oca. Nego, Smilja, šta ćemo sa Smiljom? A i sa zemljom šta ćeš, a? Sada ja tebi kažem, mama. Sada ti kažem, ne znam li sam. Kad je tako, nek Smilja ostane kod vas. A ja ću raniti zemlju. Radit ću ja zemlju. Misliš da ćeš biti kadar zemlju izdržati, a? Pa man, ja sam ti sad posve drugačiji čovjek. Čim namirim to malo poreza i dugova što imam. Vidit ćeš ti, da nisam ja samo dušman oca svojeg, raspi kuća i lopov. Vidit ćeš ti ko je Đuka Begović. Vidit ćemo. Poživimo li. Vidit ćeš. E, Đuka, aj vidi, molim te. Pokupi prljavu robu, znam sigurno da je imaš. Ma Smilju ću ti još danas poslat po nju. E, Đuka! Ma de i kruću ti ispe, samo mi pošalji brašna po Smilju. Ma ne moš ti ko žena, žena je žena. E, aj s Bogom, Đuka! Pokupi prljavu robu, poslaću ti Smilju. Lipo ti je, rano uraniti, lipo ti je, rano uraniti, u prizorje, kad slavuj tvoje, u prizorje. Kad slavu i pojem, lipo Smiljo. Smiljo moja. Slavu i kliče, aj na vodu milče, slavu i kliče. Aj, na vodu milče. Ili na vodu, ili na livadu, ili na vodu, ili na livadu. Smiljo, ej, Smiljo. Njegova krv ga je tjerala. Uskoro ga je istjerala među ljude na divan. I svi smo mu se radovali. Ipak je on čovjek. Vidio je svi. Jedino je bilo teško pripaziti što divanimo pri njim. Svi su vjerovali da je potpuno izgubio svoj razum, pa smo se trudili ne izgovarati prič za rač. O, vidi ti njega. Pa kako da i ti dođe? A evo došao.
Ova misli smo posvetio se Đuka. Opa ga molio. Jel se pogospodio, a vidiš? A što da se vrpolje pokuće bez veze, ajde. Da radim. Poslane stalo. I rad je došao do grla, a? A jeste i to je. Ajde. Živiti u dobru. Lagodno, u veselju. U pripovesti, za pripovest. I sit i napit. Pa, to je najbolji život. Drugog raja čovjeku ne treba. Pa da sam, ja da sam nekoga vlast. Da je on svi tu moja vlada. Bojela bi svakog činu 40. Odmah maljem po glavi. Mladost, ludost. A šta si ti doživio? Kaki su to doživljaji? Slabi su oni, sin Kođuka, slabi. A mi? Nas dva. Pa to je neko bolje. Drugče vrijeme. Danas. Sve je bilo puno lakše jer smo bili mladi, a sad... E šta je to bilo tako lipo? Oj, ajde, šta je to tako lipo bilo? Majka, to nije ništa, pa naše ribarenje s pređama, a? Ono malo vodiče na ženama, od mokrine splasne se u stilo, slipi se, kukovi poskoče, bedra zasjaju. Poludio bi čovjek, pobisnio za njima. E, i onda digod koju te pritisneš u šaš, pa ju štipaš, škakljaš, a ona iz obisti i cici, i deci, i psuje u isto vrijeme. Pa i čovjek joj bude među nama, ali ovo ništa, sve je to bez zamjerke. On se na drugom kraju tako šali s mojom ženom, da, da. Da, da, a di je no kad se mi skupimo pa idemo na poloje i u šumu pod cicmacu za cvitnu nedilju? Ja šta nas se skupi? Poskupimo se svi što nas ima i sokaka, i cura, i momaka, zagrlimo se pa, hajde, ko da svatovi da su. A ti, ti u svojoj mladosti ni to nisi imao. Ja, ja ti znaš koliko sam se ja cura izminjao. Pa te vaše, vi ste zadržali jedne kopijan plota cijeli život. Ajde, i te vaše su bile, kod su one to tile, moje su bile... Sam ja to pio. Zato što sam i pio! Štrepale su pridavno, bojale su me se. E, to je bila razlika između mene i vas, vidaci moji. Eto ko je dječar bio. A što je naposli u tom tvom životu bolje već u nas? Šta? U čemu je tvoj život bolje od našeg? U čemu? U čemu? Pa zato što i ti i ti smivi ude. Cijeli ovaj kraj. Živite isto. A mislite da živite valjano. I ja nisam nikad tako živio. Ja sam živio uvijek znajući da je moj vaki život zlo! Nešta mene na takvi život nagonilo. Ne znam ja ni šta je to, ni kako gdje, ni odakle, slušao sam ja to. Nisam ja to morao slušat, ali slušao sam. I slušao sam. E za to je moj život, život moje volje. Pa kakvi ti misliš da smo mi? Kakvi ste vi? Kakvi ste? Skutonoše, zapičkaj, lutkice. Pa komar vas te. Pazila se, čeraju, da mi idete, eto kak niste vidi. Ti li si nešto bolje od nas? Nisam ja to rekao. Pa nisam rekao da sam ja bolji. Ja sam gori! A volim za to što sam gori. I imam u svoju laurdu da mislim sa njome. A mi? Pa i mi mozak imamo. Za koliko imate mozga? Pa nemate vi mozga! Imate mozga za drugoga! Jo, šta da ja vama i pripovidam i šta? Šta ja pripovidam? Jel bio? Pa jel bio kod vas, dvojice? 4 godine na robiji, jel bio? Nije. Šta da ja više šta je pripovidam? Od trulog rasta nikad grede. Oni ljudi od vas, eto kak ste vi. Samo vas još smrt čeka i gotovo.
da li je bilo žena u njegovu životu ili stvarno živio po pustinjak. Po selu se šuškaju razne priče. Ali ja znam, bila jedna vrckava. Ni iz našeg sela, da joj ime ne spomene. A Ruža, Ruža se zvala. Žene su bježale kad se pojavi na šoru, ali su sretao njihove sivajuće poglede. One su sklanjale svoje lice. A on? Legla sam ja. Svaku večer sa dvije, tri snaže. Svaku pripravio na mogućnost volitbe s njim. Jedno je nazvao dušo moja, drugu srce, treću zlato. Svim trima šapnio još par laživih riči. Kako bi umro da ga ogrli? Kako bi je nosio kod dite, ljubio kod sunce zoru? A ještinio je svaku. Ružo, pa ne da se ovako više ružo. Znaš, zavoljeću ja tebe, vrckava si ti meni sunca mi moje. Šta se ne da? Pa ne da se ovako više da se ja lomim i kidam za tobom. Znaš, gdje živi dok se da živi. A moj rade, što će selo kazat, ljudi svašta divane pričaju. De kakvi rade, kako selo, de živi dok se da živit, Ružo. Ružo, a da se mi malo sklonemo kod njih vrbatama, a? Ufanju, bilo teško nagovorit. Ma da si moja, Ružo, da si moja, ma ko bi na tebe sam prstavio, trunio bi oma. Mane moja, šta ti radiš s tuđim ženjama, a? Di će ti duša? Kaka duša, Ružo moja, kaka duša? Pa nema čovjek duše, nema čovjek duše, Ružo moja. Ja, dođi da ti kažem što. Ružo, nema čovjek duše. Kada čovjek ima dušu, jer bi on kro, bio, varo, lago, ne bi duša, ne bi. No što ode, podzemlje, gotovo je, strune i nestane. Bile su mu zabavne tako dan, dva, tri, pa bi mu dosadile. A ne znam ja ništa, meni su sve to tako pričali, a u birtiji ga nije bilo. Nema dana našeg čuke. Taj se dao poštenu životu. Od jutra do večeri sam radi. Ne grize pas koji puno laj, to mu je u krvi, šimi na bisna platio 60 forinti za ostala poreza. Uplatio je oko 100 forinti na ime kamata pozajmljene na glavnicu u štedionici. Zaodjenuo sebe i popravio divot je šta imao. Pa se vratio nazad u birtiju. Pa je niš Đuka! Oooo, pa je niš gospodo. Pa je... Kojim poslom Đuka? Na čemu možemo zafaliti ovu čast? A jel to gospoda Dangubi, a? Pa dobro, ako Dangubi, ajde daj gospodi nešta popiju. Pa ima Đuka novaca, ima nisu oni njegov gospodar, da su novci ništa. Novci u džepu, samo vrag u duši. Ajde si paj, ti paj, ajmo, tiščaj! Kak' je on večar bio, a vid ga sad. Vidite, Đuka
neka pije za to što pijan može svima pljunut na lice. Pije, a ušutka svoju savjest. Što kad će to pravi? Dakle, bolje od vas sviju tu. Samo raga ima u sebi. Pa nikdje ne može naći mira i spokoja. Za nauku neka bude. Onaj ko krene kod Đuka, i doće ne može natrag. A ovim šorom nigdje ništa nema, a ovim šorom ništa nema, samo baba i lajavi žena, a samo baba i lajavi žena, jedan dva, opsa caro dve. Prodat ću ja i zemlju. I namirit ću i dugove i poreze što ima. Hoću. I ono što ostane, ću stavit u štedionu. Za moju si mi. Priviđala se njel. Ali ne da meni vradnika. Lipa se ja obučem i odem kod Đuke tako jedno dva klinka. Hej, ali šo kad je to tvrdoglavi? Tjeda on po svom da se to promijenit ne može. Pa kaže. Baba Maro, zgrnit će neko pare, sam za to što će biti njen čovjek, sam za to će uzeti pare. A onda će ubit, mati tu darad, Bog te pita što će još raditi. Priviđalo se njemu, a leda meni vradnila. Smilja se mora udat, moramo je štafir prirediti. Smilja, tvoje dite visi o tuđoj rani. Ma kakvi si ti otac, a kakvi si ti otac? Ma nisi nikakvi otac, uopće ne vodiš računa o njoj, kada ni tvoje dite. E, Đuka, Đuka, to ti je veliki grid, toš mora to kajat. A neću biti dobavio od mene, opet se ja spremim pa dođem. Pa je niš, Đuka. Staj, baba Maro, staj opet. Opet si u drugovima, pa će to razgrabi drugi. Pa šta? Evo, ja neću gnjaju po celu. Rekao sam ti da ću se ja za Smilju pobrinjeti. Ma ne, opet ćeš ti njih isterat kad dođu. Ta me briga, nek gnjaju. Pa Smilja, dok Smilje sam. Nek gnjaju! Vidi, vidi baba Maro, vidi, vidi zemlje. Pa još sam ja gazda! Pa još sam ja gazda te zemlje. Gleda da je moje zanobitanje urodilo hodom. Jer jedan dan Đuka osvanio u crkvi. I doživio prosvjetljenje. Odlučio otići u Ilaku i tamo kaja svoje grije i spasi svoju dušu. Čim se vratim, prodat ću i zemlju, i namirit ću i poreze, i dugove. No što ostane, ću ostavit u štedionu za moju Smilju, pa imam ja još i srca i duše. Đuka, na Smilju ne zaboravljaj. Pomoli se Bogu da je Bog pošalje kakvog bogatog jedinka. Ma puno nisam htio kva Smilja, to sve džabalebar i siratinja.
će se svoje dušu odgrija. Pa svi znamo da se tamo išlo i radića i radpića. A dobro, to ne se ne govori. Pa te, ajde, dajte se odmah. A Đuka ne ide tamo radi toga. Zašto on ide? O, Đuka, hulja prvog reda. Bečar da mu para nema. On da poklecava, oltar ljubi. A brzo sam ja vidio o čemu se tu radi. Ja da te popove slušam, ne, pogami. Neću. Pa ti, jedno divane, kroz dugo rade. Nije dugo izdržao. Nije. Vratio se on iz Ilače što je prije mogao. Što nogom, što željeznicom. Odbiljniko nikad do tada u životu. I odmah je odlučno poradio na prodaj zemlje, da se oslobodi duga i dražbe, zbilja. Još isti dan ugovor mi potpisan, ju, svi dugovi podmiriti, ju, tako da je Đuka po briljanu dobio još 200 forinti u gotovim parama, ju! I kuća mu ostala, konje, kola i drugo gospodarsko oruđe također je prodao. A novac uložio u banku da bude meni za udaju. Ju, ju! Činilo se da je konačno našo pravi put. Isto tako svi su znali da je Dina Šime Begovića ne može ostati pri tomu. I nije. I opet sam promijenio. Opet su njegov uko stari nemir. Žunja i želja za životom kakim je prije živio. Ubrzo je turio knjižicu štedionice u džepu. Hradom priko njiva otišao do drugog sela. Tamo sjeo na željeznicu. Pa se odvezao u grad Išpare. I dan danas se priča što se onda desilo. A zapio se čovjek u gradskoj birtiji. Pa su novci nisu ništa. Novci nisu ništa. Nisu oni njegov gospodar, nisu. Ovci u džepu, samo vrat. To je Đuka, sin Šime Begovića. Ista. To je Đuka Begović. Moću se prokejit. Prokejit se na čunek selu. 16 sela priča. Moću. Šta je? Evo gledate da. Šta je? Ja ne znam šta vi mislite. Ne, crko Đuka, gotovo Đuka, ja. Ostao bez zemlje, ostao bez imetka, bez kuće, bez ničega. Crko Đuka, gotovo Đuka. Ej, jok. Još ćete mi vidjeti, Đuku Begović. Kako do sad niste vidli? Tako je moj otac pisko, moj miras. Banče je dan. A jednom se zorom pojavio u selu. Čula sam svirku i izletila rapu. Sam nastaj kako si krenio. Lako ćeš i ti propast. Bitna robi. Kerice. Rasipat. Prosud. I crkni po tuđim plotom. Koji on što će. A Đuka? Đuka se sam zavalio u sjedalo. Razbacio ruke lijevo i desno. Kapu navuko na oči.
u zubima mu cigara. I ne gleda čeljad. Da što bi gledao? Zna on, razveseljuje i to. Zna, suju ga. Ali šta za to? I to će se pripovidat dok god bude sela i selja. To je ono što on neće. On je sad sluga. Čorda što tu neđi panov, ni u grad više ne važar ne ljudi. Čini se, rekao bi, stišao se. Uspokojio. Za svijet, ni za tu ne mari. Čini se. Ali baš zato, to i bio život. Sam Bog zna kako će župa završiti. Ne da se to razazvat na njemu, ne da se. Zagonjata je ova. I opet će se on dat na bećarenje i opijanje. A budući da nema i neka, trašće, varaće. Možda će.